imaćete i ovu prelepu tortu, voćnu, pa eto, uživajte, spremajte se, pa vas čekamo. Hvala. Hvala, hvala Boro. Čuli smo njih, radice, mogu uvodiš i ti ovdje polako. Privodimo, ti si, da kao gostitelj, 30 godina, radiš u jednom kultnom restoranu u Zrenjaninu koji se zove Kamel, sportskom. Ti si žena, eto vidjeli smo danas svoje uspomene. Imala si prelepu liniju, imala si vitku liniju, ozbiljna si riba bila, nije čudo što te tvoj pokojni muž, dečko, šta god da kažemo, muž, kin, otac. Nije ni čudo što taj restoran imao posla. Da, pa ako si izgledala, mogu da ti kažem, bolje nego Kija sad. Majki mi, evo ne, ložim te evo. Ej, znaš kako si izgledala? Jedina žena u kolektivu. Pa nije ni čudo što te skalomotao te, da kažemo... Skalomotao me pre. I napravio ti šćeri, hvala Bogu, lepo čerku imaš. Ali ti bolji si... Kije prelepa, ja kije ugotim i seksi pil ima i sve to. Sećam se ja sebe. Visoka, plava, zgodna. Sad si nešto se smanjila? Sad imam štule još da se smanjila. Pratila si ovu emisiju i sve to. Bila si tu od početka. Imaš, evo, ti radiš u restoranu i sarađuješ s kuvarima. Kako ti je delovalo ovo, onako, iskreno da kažeš iz svog nekog ugla, Nadice? Znaš kako mi je delovalo? Ja svaki put kad dođem, ja sam dušila i stavno gledam iz tih rada, najviše iz tih rada, zato što su oni spokojni, da od ničega to se stavlja dvije utisaka, namesti svašta. Sve i svašta i razumisno. I da pokažu, eto, da ne treba nabavka i da se tu, ne znam, šta nabavlja, koja pršuta i koja sve, evo, sve može od malte ne od ničega, da nameste sve i svašta stvarno i ukusno i vegetarijanski, i sa mesom i punjeno i sve i to ništa. I čula sam da je to manje košta i da to nije nikakvo... Za mene jeste umetnost, daleko bilo. Za mene je umetnost zaista, jeste kolega da odnesem. Izvolite. Intervju mi je prekinuo jedan kuvarčina koji me tera kao konobara da nosim i da radim. Sad ćeš ti da nosiš i on sad ćeš da ti, ja znam već da ti to lepo sve raspodeliš. Raspodelit ću samo tu da ostavim. Svaka njima čast, oduševljena sam, matora je napredovala, čorba je svestran. Ja nisam u životu srela takvog čoveka kao čorbu da bude toliko svestran, da sve zna da napravi, da izmisli, da... Stvarno, nemam reči za tebe. Hvala, Nadice. Hvala puno. Da. Evo, Nadice, još tebi... Pozdravljam moju Miru, kuvaricu, šeficu. Pozdrav za Tetamiru. Tetamiru uskoro dolazi. Tetamira, stižemo. Nadice će me voditi. Biću 3 dana kod Nadice i bit će na praksi kod Mire u restoranu. Nadice, ti lepo evo raspodijeli nova prva dva. Evo, imaš da šta je grilova na palenta, ti to lepo se postavi, pa ćemo djelo dio po dio. Grilova na palenta ti je okruglo to. Da, naravno, znam. Spring rollsi su ti ovdje, evo, sveće što... To moram ovako, čorba. Ti lepo, ne, nije to ništa postavljeno. Jel ovo da? Čekaj, jel ima još nešto? Još noki, još noki sam. Ti to samo raspodeli lepo kako ti misliš da treba. Čekaj, da, da, evo napravit ću ja. Eto, nismo teli da te mučimo, da nosiš. Ne, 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 tamo posle, ništa meni nije problem. Eto, Nadica Kamera će to sve servirati, sto, ona to radi fenomenalno. Eto, mala i produžena emisija, eto, nadam se da nam ne zamerate. Nadam se da ste odvojili malo i za našu režiju, koja će, eto, da uskoro i njima ćemo da predamo. Veliki pozdrav za našu režiju, za sve zadrugare i naravno, evo, nije bilo obezbeđenja, pola nas bi danas bilo kućama svojim i ne bi znali šta ih je snašlo. Evo, Nadica već to priprema, sve zna kako to će da izgleda, ali, evo, i kamera prati. Nadice, ja bih volio da okreneš to kao onoj... Kako? Kao onoj kameri, tamo, da se vidi. Ko je tamo? Ne, šta piše, da znaju, da vide. Može. Evo, ti ćeš to napraviti da to bude, ne sumnjam ja o tebe, Nadice. To je... Da, smo špore gotovo. Ovo ti je... Ovo ti je sos za ovo. Ovo brusketi od krompira, ovo ti je grilovana... Koja ti je grilovana palenta? I ovo, jel tako? Tako je, bravo, to je grilovana palenta, brusketi od krompira, vidiš gde su. Ne, nisam stavila naočare. Evo, vidimo. Brusketi od krompira sa teletinom. To još ti nije tu. Nije, s teletinom... Gledaj, brusketi od krompira sa teletinom ti je to da su i tikvice. Tu je isto teletina, ali teletina će pršuta. Aha, dobro, dobro. Evo, može ovako ćemo. Bravo, bravo. Evo su ti spring rollsi, Nadice. I njih si dobila. Slatke njoke su isto gotove. Evo, slaće slatke njokice. Domaće njoke, naše najlepše. Tek sad da namesti da možda se vidi. Koje su naši zadrugari spremali. I mi ćemo polako i da odjavimo posle emisiju kada oni to budu postavili. Jer ja želim da... Možda si mogu i od... Eto, da oni... Mi se ne razlije. Da oni uživaju. I ove su lepe, možda ti opere bolje. A ovo čorba, šta? Ovo... Da. Ovo pečeno u plehu. To su ti, Nadice, spring rollsi.
Evo ih ovde. Jel tu? E, dobro, evo sad ću doći. Evo, čekamo Nadicu da polako mi to privodimo u kraju. Čorba, hoćete u nešto da napravite, da odvojite malo za... Jedan onako, da kažem, manji tanjirić, sve ga pomalo da staviš. Može, može, naravno, može, naravno. Eto, da našu režiju. Evo, ja ću da... Nada se da će režija to uživati. Evo, ja ću da operem. E, gledaj ovako, ostalo je ovo grdilo palačinaka, vrate. Šta ćemo s tim? Da ćemo krem da roknemo pa da stavimo. Pa da, to možeš i za posle, i za neco. Rokni malo i krema. Pa rokni malo i krema, šta ćeš? Šta da kažem? I treba ovo. Imate krem? Ima. Pa eto, može, što da ne. Što je ostalo, da ispoštujemo naše zadrugare malo, jer zaslužili su i oni, a kako god da pogledamo, nije loše ništa. Tu smo, kako smo, šta smo, eto, Matora će sve to sada lepo da spremi. Lepo to izgleda, Matora je u svom zonu, ali dobro, vidjet ćemo kako ove slatke, slane, kako se to, Čorba? Motoj. Spring Rolls i ovi, u čemu je tu? Koji je Spring Rolls? Da. Eto vidiš, to je Matora, Matora voli to da sprema. To je Matorino omiljeno jelo, što se tiče brze hrane. Pijene, lažnje me! Kako prdi! Pijene, govorim za drugari. A šta je to? Objasni, ja isto ne znam. Povrće sezonsko sa malo začinima i u ovom je tako to lepo deluje. Preukusno je s ovim umakom što Čorba i ja pravimo. Staj ovo, staj ovo. Ali za drugari vole, ovo najviše to koktel varijanta. Vidjet ćemo, ne znamo ni šta i kako, samo molim vas da ispoštujemo samo i režiju, nadam se da mogu i da oni to preuzmu. Da, Buke, gde ćemo da im stavimo? Neki... Evo imam ovaj mali, jel malo ovo? Ne može da se desi da levete to. Hoćeš veliki jedan tanjer da danesu? Znaš prošli put, Matora, da nisu došli, te smo spremali i ti, da nisu hteli da... A stavit ćemo pa ako ne, razumeš? Eto. Eto ima, evo ga, Kenan se sprema. Kenan, kako ti deluje ovo? Na prvi pogled vidjet ćemo. Eto, bit će i slatkih palačinkica. Evo ću jednu da. Ne bi ti pojao jednu sad uz pivo, Boro, nema šanse. Prvo ćeš i ovaj tigančić da se opravi. Može, dva mi trebaju za slavne njoke i završili ste. Šta još treba da iznesem? Evo, Nadice, ti to lepo sve raspodeli. Evo, za koliko smo gotovi? Za dva minuta. Gotovo, dva minuta. Evo, za dva minuta, pa evo, jedno čekam da... Ti, Boro, bi mogo da odeš za drugare da obavestiš. A ovo ćete slatke njoke da stavite? Da, stavi tamo. E, Nadice, izvolite. Slatke, daj slatke. Evo su slatke jedne i druge. Evo. Pazite, ruče, Nadice, dole to. Ništa se ne sikiraj. Slatko odvoje. I tortu ćete ovo, Nadice, da sto da stavite isto. Ne, tako, evo, odmah. Evo, Boro, moto i ovo i to je to. Sad ću ti donesem, oprava sam, gde je Nadica, gde smo stavili? E, probaj li dovoljno slanova, Matora? Čekaj. E, su to slane njokice? Da, pazi da nije vruće. Evo, idu i slane njokice, ko ovde ima, dosta. Dovoljno slano. Naš drugar, Neša, pošto će, evo, sad još malo će da... Ne moramo da ih mini, dok čuju muziku, što ti kažeš, kad čuju muziku, poznat ćemo ih, pa nek dođe da zameze. Ma, bolje, ajde ih budimo pre muzike, verujem. Izbudimo jer ti da mogu da kaže komentar neki. Da, ajde, molim te, probudi ih. Evo. Bogi, samo bi te molila da kažeš da... Evo, Naco, izvoli. To su ti slane. Da stavi, da kažeš... Evo, samo proveri da sam dovolj. Dobro stavila. Ma, šajmo da proveravam ja tebe. Evo, Mišljel će, evo će... Ej, ajde, probudi. To je to. Možeš da ih budiš, Miške, lagano. Inako će sad i muzika. Gle, Čorba, evo, stavila sam njoke. Ajmo, praznim za stoma, gotovo. Za 10 minuta na večer svi. 10 minuta. Gledaj, jedno pored drugog, tamo. Bravo. Ovo pored, jedno pored drugog. Za 15 minuta, ljudi. Bono, 15 minuta. Ej, možeš da odvojite na jedan tanjer za... Evo, sad ću ja da odvojim. Sad ću dođi samo probudim. Evo, vidi, Matora. Da vidim. Znači, jedno pored drugog ovde, ovo, ovo, jedno pored drugog, ovo i ovo. Top. Je li dobro? Baš dobro izgleda. Vidi s one strane da li dobro izgleda. Ajde. Odlično. O, Boro, dođi da vidiš kako je. Sad ćemo jednu sliku da ovde, da ovde udarimo, da vidimo, evo. Vidi. Mislim da je okej. Odlično je, Naco. Pa dobro, dobro je, to je stvarno, evo. Evo ovako. Evo, brusketi, to je sve, evo, kamera to prati. Dovoljno, da ne širimo dalje, bolje ovako. Ne, ne, tako, ne poli to. Nek se oni posluže, pa ćemo je to. Nadice, torta, samo molim te, ovo isto možete da odnesete. Torta je stvarno, eto. Ekstra. Jao, svaka im čast kako su napravili to. A gde da stavim da ne smeta? Ovako ćemo. Možeš, ti znaš, Nadice. Možda na početak odmah. Eto, možeš, eto, Nadice, da. Ili gde je slatko, gde je sve slatko, to trebaš na slatko da staviš. Ja bi na tako mesto staviš slano, pa staviš... Ne, to je obeležje, ja mislim na početak, zato što to nisu pravili, a ovo što su pravili, hoćete tako? Kako god ti misliš da treba, Nadice... Ja mislim da je tako. Eto, mi smo želili to da vidimo. To. Kako ćeš... Evo ovako, da se vidi, evo.
Eto, hoćeš da pozovem ja Bora još jedan za drugare? Idi, pozovi ti matora. Ajde, ti bolje da vrisneš. E, dragi moji gledalci, malo smo i produžili, nadam se da nas pratite, eto, i da smo na nekom streamu, da je ovo što je kako treba. To je obeleženje. Jednostavno, produžena emisija, skoro dva sata. I ja mogu da kažem da sam zadovoljan. Matora je tu sa nama, kao i uvek. Evo, tu je prva tacna grada, Zrenjanina. Prva tacna grada, Zrenjanina, a možda jednog dana i Beograda. Zadruga od 1 do 4. Nadice, evo, kad bi imali mi neku našu priču, da li bi ti možda sutradan, da li bi ti sutradan, eto, možda i sarađivala sa nama da budeš u toj organizaciji nekoj, možda čak i... Ja mogu da budem konobar, kakvu organizaciju? Pa što da ne... Mogu da organizujem i da konobarišem. Moj posao je... Da vodiš konobare, da vodiš ovo. Ja obožavam. To. Ti i Džekla bi za to bile... Ja obožavam moj posao. Kao što vi volite ovako da ugostite, da spremite, ja tako volim da poslužim. Ponesite vaš samo primjer, eto sad kad ustanu svi za drugari, evo. Pa daj, probudi Milicu, molim te. Nadam se da će da odustanu svi i da dođu, eto, da to probaju, da to sve bude kako treba. Jer jednostavno, evo... A hoćete se slikati vas troje tu? Da, kad dođe samo čorba, kad dođe čorba.